Da li slavite dan zaljubljenih, to je danas? Da. Na koji način? Pa sa voljenim osobama. Da li ste kupili nešto voljenoj osobi? Yes. Šta je to ko možemo da znamo? Pa sliku sam uradila našu i srce sa nekim, piše kao volim te na srcu. Lepo je to, ali ne slavim. Da li dan zaljubljenih ili Sveti Trifun? Sveti Trifun. Zašto? Pa mi smo tako navikli. Naša vera je takva. Neka ovi mlađi biraju, a ja sam za Svetog Trifuna. Ne slavim, ali želim svima srećno. Ja sam išao za Svetog Trifuna. Zašto? Pa ne znam, zato što je prvo to naša slava, naša vera, ali Sveti Trifun što da ne, za ove mlade, pa i za starije. Kako ćete obeležiti Svetog Trifuna? Radno, posle pijace u plasteniku. Večeras možda neka čaša vina? Pa možda, možda. I Sveti Trifun i dan zaljubljenih. Kako? Pa i jedno i drugo, i vino i ljubav. Sin i snaja idu večeras, izlaze, a mi nigde kući, čuvamo deca, unuke. Ja sam u braku skoro 12 godina, ono, pre jesam, ali sad, ono, ja računam da treba poštovanje bude svakog dana, i ljubavi svakog dana. Čime ćete iznenaditi suprugu? Pa evo, dobila je novac, pa neka kupi što poželi, evo, baš je čekam, otišla u kupovinu. Što bih ja morao da kupim, neka ona kupi samo što joj se sviđa. Da li vi očekujete neki poklon od nje? Pa danas, nema potrebe. Dovoljno mi je meni samo da mi zvezda od subote počne pobeđuje, to mi je poklon za celu godinu.